sindikati vojske i policije su po peti put na ulicama za 6 meseci, a za to vreme, kako su nam rekli, niko iz vlade Srbije im se nije obratio kako bi razgovarali o problemima koje iznose. Od vlade Srbije do Siva, gde je sedište ministarstva unutrašnjih poslova, šetaju kako bi izrazili nezadovoljstvo zbog nepotizma, korupcije i stanja bezbednosti u vojsci i policiji. Imamo slučaje da lica sa debelim dosijejima rade u ministarstvu. Imamo slučajeve da su se visoki oficiri ministarstva enormno bogatili. Na to smo ukazivali, nikakav odgovor nismo dobili. 2016. smo poslali preko 20 dopisa i molbi da razgovaramo kao civilizovani ljudi. To je tekovina 21. veka, ako ništa drugo nije. Nijedan jedini odgovor na to mi nismo dobili. Mi ne želimo da se bavimo bilo čijim sujetama. Postoje ustanove u Republici Srbiji koje se tim bave. Ali odgovorite, vi ste dužni narodu. Narod je vas izabrao, ne vi narod. Vi trebate nama da služite, a ne mi vama. Samo prošle godine vojsku Srbije je napustilo više od 1600 ljudi. U vreme kada je bezbednost Srbije ozbiljno ugrožena. Naše dnevno angažovanje na granicama Srbije zajedno sa kolegama iz policije je više od 60% sastava vojske i policije. Da li će tako biti i dalje? Da li je vaša bezbednost ugrožena? Zapitajte se sami. Vaša bezbednost je ugrožena i na ovim skupovima. Mi to znamo. Protesti uglavnom mladih ljudi nezadovoljnih atmosferom u kojima se odvijala izborna kampanja. Danas su nastavljeni šesti dan i to uz proteste policijskog i vojnog sindikata. Studenti su ranije na ulice izašli zbog medijskog mraka i diktature u koju nas uvodi, kako kažu, Aleksandar Vučić. Kasnije su izneli i neke zahteve poput smena Maje Gojković, uredništva RTS-a, Rema Rika, ali i uređenja biračkog spiska. Sa mnom je danas jedan od aktivnijih učesnika protesta, Vuk Velebit. Vuče, reci mi, kako komentarišeš ove optužbe da ste vi u stvari izmanipulisani i da ste izneli zahteve Bojana Pajtića, a ne vaše? Pa ja mislim da su to vrlo besmislene i optužbe i zamena teze i da je to sada cilj nekih ljudi da se pokaže kako su ljudi koji izlaze na ulice zapravo izmanipulisani. Mislim, to je vrlo pogrešno, zato što i zahtevi koji su izneli studenti Novosadskog univerziteta i kasnije zahtev koji je dodat iz Beograda, mislim da vrlo stoje na mestu, zato što je bitno da se stvore fair pravila uslova igre kako bi svi kandidati mogli na ravnopravnom nivou da se takmiče. Ali mnogi vam zameraju da ste kasno izašli na ulici, da je to trebalo da se uredi u toku izborne kampanje, a ne nakon izbornih rezultata, odnosno izbornog dana. Ja isto čujem i u svom okruženju takve komentare, ali mislim da je to isto, da ne treba se bavimo time zašto nešto nije urađeno pre dve nedelje ili pre mesec dana. Sada je trenutak da se ovi protesti iskoriste na najbolji mogući način i da dođemo upravo do ispunjenja tih zahteva koji će na sledećim izborima omogućiti da svi kandidati budu i ravnopravno i zastupljeni na RTS-u, ali i da budu ostala pravila igre poznata kandidatima i svima jednako dostupni. Dobro. Šta kažeš na komentar predsjednice Narodne skupštine? Njenu smenu ste, posećam, i vi zatražili, a onda je ona rekla da parlament neće početi da radi jer ona ne zna u suštini na šta može da naiđe, pa je onda rekla i podsjetila da su 5. oktobra nestale vredne stvari iz Skupštine. Pa prvo, kada kažete to je rekla Maja Gojković, svi znamo da je to rekla Aleksandar Vučić. Maja Gojković je samo glasnogovornik Aleksandra Vučića kada je reč o Narodnoj skupštini. Ja bih vas podsjetio da je Maja Gojković pre mesec i po dana suspendovala rad Narodne skupštine i time na najgrublji, najstrašniji način prekršila sve principe demokratije koje treba se poštuju u ovoj državi i da je ovo samo još jedan njihov način da opravdaju zašto Skupština neće zasedati u narednom periodu i zašto će vlast i moć
ovoj državi nastaviti da se koncentriš u rukama jednog čoveka, a to je Aleksandar Vučić. Dobro. Moram da te pitam za probleme na čelu kolone. Novinari su primetili to. Dezorganizacija je dovela do toga da se na čelu kolone bore nekakve grupe oko toga ko će da povede trasu, ko će da skandira i tako dalje. Kuda će putanja ići? Zbog čega je to tako? Pa mislim, protesti su od početka spontani, ne postoji organizator, ne postoji niko ko je na čelu kolone. Mislim da dobro je da organizacija bude malo bolja, da se zna kuda se ide, ali onog momenta kada protesti postanu ideološki obojeni, kada budemo imali ili desničar ili levičar, nije bitno koga na čelu kolone, tog momenta ja mislim da se gubi značaj koji protesti danas imaju, upravo zbog toga što ovi protesti nisu ideološki i što su zahtevi. Pa dobro, ali kažem opet, ima tih problema, da li studenti mogu nešto da učine da to prenebregnu bez obzira što ne želite da imate svog lidera? Ima tih problema, ali u prethodnim danima se pokazalo da niko nije uspeo da preotme protest i ja mislim da su studenti i svi ljudi koji su bili prisutni u tome uspeli. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba od rođenja do groba, zato ustani odmah. Čovek veruje šta vidi, čovek veruje šta čuje. Ne kapira da od rođenja mozak mu se truje propagandom sistema, kako god se sistem zvao. Tabloidi, televizija, spinovana stvarnost koja radi na tome da izgubiš identitet, da budeš samo poslušnik, truli mediokritet, da krivicu svaljuješ na nevinom i skaljuješ. Veš što si slep, to si ponovo namagarčen. Popio si otkaz, to su reforme, to mora. Nema plate, kasne rate, seku struju odmah. Pa muri u izvršitelje, čekaš kad će doći. Kao nekad tvoji preci Turke prve braće noći. A čutao si, verovao, nadao se, glasao. Sad ne veruješ kako to na dnu da si se našao. To trgni se na vreme kad te boli, glasno reci. To nisi dužan banci, al si dužan svojoj deci. Sistem te laže,